Ćao drugari, u što je danas lep dan? Zdravo Vilijame, zdravo Vilijame, zdravo Vilijame. Zdravo, ćemo da se igramo sa loptom. Vidi partneru, pogledaj se ove krave. Sve ove životinje možemo da ukrademo i prodamo na pijaci. Ha, ha, ha. Ajde da razradimo plan, sad ćemo da vidimo. Pogledaj dobro. Haha, super, mogli bismo da krenemo. Čekaj, ajde dođi kod mene u kola da uzmemo sve što nam treba. Ajde. Vilijame. Ej, drugari, čuo sam. Jao, pa to su lopovi. Oni žele da iskoriste zato što mi mama i tata nisu kod kuće. Žele da ukradu sve vas. Ok, moramo da se sastanemo svi u 3 popodne danas i da razradimo plan. Moram da okupim sve, moramo svi da budemo na okupu. I ovce, i krave, i konji, i kokoške, i svinje, svi redom. Da li ste uz mene? Naravno, Vili. Ok, pažljivo slušajte. Prvo što moram da uradim, da odem, da vidim gde su svinje. I onda kreće prvi plan. Šta mislite, da li da iskoristim banane? Da, Vili, super, banane možeš da iskoristiš. Vidi ove svinje, u što će biti lako da ih uhvatimo. Ha. Klizava banana! Jej, uspeo sam. Ok, čekaj. Umorio sam se. Ajmo ove konje, vidi što su lepi. Čekajte, nemojte da idete. Čekajte, konjići, čekajte. Joj. Ok, moramo da budemo brži. Hoćemo da idemo za njima? Hoćemo. Ajde, samo moramo bolje da razradimo plan zato što... Kaka, jao, fuj, beži odavde, beži. Uspelo je, jej. Ok, nemamo još puno vremena, moramo bar krave da uzmemo. 1, 2, 3. Ne, čekaj, ti čuješ neki zvuk, šta je to? Mleko, ne, beži. Uspeo sam, 3. trik. Jej, hvala drugari što ste uz mene. Ok, baš sam premoran. Ok, hoćemo kokoške, ajmo bar kokoške i jaja, pa ćemo to da prodamo. Joj, čekaj, da krenemo od ove. Vidi, ima malih pilića koliko hoćeš. Super. Up. I 1, 2, 3. Uspeo sam. Beži sa ove farme. Hvala, Vili. Hvala ti, spasio si nas. Ali drugari moji, ja sam spasio vas, a vi ste spasili mene. Hvala vam svima na svim trikovima i savjetima koje ste mi dali i oko kojih ste mi pomogli. A sada, draga dečice i svi vi koji gledate ovaj video, nadam se da ste uzbuđeni i spremni za jednu novu igru. A igra se zove Gde se nalazi mali Vilijam? Ko može da mi kaže? Da vidimo, bip. Jej! Evo ga mali Vilijam. Mali Vilijam se krio iza sena. A da vidimo gde je sada mali Vilijam. Gde je Vilijam? Ko može da mi kaže? Bip. Jej, našli smo malog Vilijama iza kravica. Ok, gde je sada mali Vilijam? Ko može da pogodi? 3, 4, sad, evo ga Vilijam. Jej, izvolite zlatni trofej i osvojeno prvo mesto zato što ste pogodili svaki put gde se nalazio mali Vilijam. A sada želim vam laku noć, lepe snove i molim vas, lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal The Magical Place i vidimo se uskoro u novim avanturama. Zdravo, deco!